U svom radu neposredno sarađuje sa Ministarstvom unutrašnjih poslova, pre svega znači Upravom saobraćajne policije, Sektorom za vanredne situacije, takođe i Republičkim hidrometeorološkim zavodom, jer zajedno činimo u stvari da svi putevi budu bezbedni, da učesnici budu bezbedni, da im skrećemo pažnju, da vode računa u određenim situacijama, da prilagode brzinu uslovima na putu, da ne kreću na put brzinske opreme, to je osnovna poruka, jer smo svi svedoci da smo imali jako puno problema čak i u čišćenju i raščišćavanju određenih deonica, baš zbog toga što teretna vozila imaju letnje pneumatike, dolazi do izgliznuća, dolazi do problema kada mi smo u situaciji da rešavamo, da obustavljamo put, pa kasnije rešavamo i dovodimo do situacije da ti putevi budu prohodni.